Oh, Sios. Oh, God. What's this saying? PewDiePie. Znači ja da imam svoj epski govor. Oh my God, znaš ko se plakao? Toliko me ovo pogađa. U dušu. Ja razumem da ima preko 100 miliona subscribera. Da je on najlepši youtuber. Da, rekao sam to, lepši od mene. Razumem da ima kerove u stanu. Razumem da ima i ježa koji je beli. Razumem da je on najjači mimster na cijelom svetu. Ali da sedi na ladnom betonu, to stvarno ne mogu da razumem. Floor gang! Floor gang! Sitting on the floor recording videos for millions of viewers gang! PewDiePie, vreme da te neko ekspozuje. Vreme da neko kaže istinu. Vreme da se zna da je PewDiePie loš influencer. Floor gang u! Floor gang u! Di su bubrezi bre? Sti normalan PewDiePie. Nisam mogao više ćutim. Gledam njegove klipove već mjesecima. Floor gang, floor gang. Toliko ne volim ladan pod. Šta ti radiš? Bosa šetaš? Blač to, na oči bi izlijekao da namještamo blač čarape. Šta radiš, goco? Bosa po ladnom betonu. Zna, zimske čarape u sred leta, siće se normalno. To su duplo čarape. Duplo čarapa gang, bre! Duplo čarapa gang. Ako ste vi floor gang i sedite na ladnom betonu, ne znam šta bi vam rekao. Ali ako ste vi duplo čarapa gang, smešite taj like i možemo krenemo sa videom. Okej, okej, stavljam na kolena. Okej, za sada mi ništa nije jasno. The leg strap is now attached. Please tighten it again. Center of your left thigh, putting it into the ring cone. Vidi kako mi trekuje. Pa što zanima šta je ovo igrica? Avantura? Ovo kao nešto u VR-u, čoveč. Ovo je neka lijepa, zanimljiva igrica. Triki, šta si mi uvalio? Aaaaah! No, ni kraj! Brate, ovo gore teretane! Ne mogu, brate! Nijem snage, brate. Znoju. B! B sam dobio. Ne znaš što to znači. Budala mu raz. U, brate, šta si ja upuštao? Šta radim, Triki, šta si mi kupio? Nije kraj! Bro, ima kraj, brate! Ne vrem da treniram zbog igrica, brate! Dobar je kraj. Dobra igrica, Sića, svidjet će ti si igrica. Ti i ja ćeš uživjeti kad budeš igra igricom. Jako je zanimljiva i smiješna. Pa šta hoćeš? Bro, široki čučan. Ovo ja zovem šumski čučavac. Ovako, uvatiš lice kukuruza. Uvatiš lice kukuruza. Brešo se ovako znojim. What? Pa ja, ovaj Triki, ovo šta mi je to kupio? Šta guvim tu, šta je smrš bre? Ne muvim se! Pa šta hoćeš? Ma šta? Čituje! Čituje! Ja prelazim nivo.
Šta li je umor, bre? Gledaj šta ovaj hoće. Da postanem Superman, brate. Ajde. Triki, mrzim te. Kraj. Koji mi je skor? 82. Sam znao. Kako mogu to da mi kupi? Od svih Zelda on mi on kupi. Idem da plaćam u WC. Evo, treniram, igram ovu igricu, prelazim nivoje. I nijotkuda. Goca nije u stanu, samo dođe ovo. Pizza! Pizza! Džaba treniram, džaba mi treniram. Ajoj, ne! Goco! Nije mi ništa ni rekla. Duplo čarava gang. Čarava gang. Duplo čarapa gang ljudi. Jedini pravi način da se živi. Ali ja Lada Beto neću promovisati. PewDiePie prevrši se svaku meru. E sad već kad ste spomenuli PewDiePie, ima jedan klip koji je snimio PewDiePie zajedno s Marcijom. Svidio nam se pa smo hteli i ja i Goca da ga snimamo. Nije kopiranje zato što... Alright, kopiramo. Imamo neka pitanja koja ću dodati da li smo ja i Goca savršen par. Ili na YouTube-u je sve lepo, a samo ja i Goca ćemo reći istinu. Stalo ne gore sam debel. Sve okej, okay. Jesi ti floor gang, jel plačeš? Ne plakati. Puci tuple čarape, sve će biti okej. Okay. To je bio PewDiePie. Floor gang. Nemojte raditi, idićemo ozbiljne probleme. Dupla čarapa gang. Dupla čarapa gang ili ništa drugo. Ladan beton nije cool. Ćao ljudi, danas radimo test koji se zove, pre nego što se venčate, uradite ovaj test. Ti je čitaš pitanja pa da odgovaramo, inače da nam taj kviz da odgovor, da ho? Koliko posto vremena se osjećaš srećno sa osobom s kojom provodiš to vrijeme sa mnom? Ponuđeni odgovor je preko 90%, oko 70%, 50% i rijetko. Meni je rijetko samo u WC, evo. Neki stomačni virus sam ljudi pokupio. Slažem se, 90%. Tih 10% kad spominje Floor Gang. Floor Gang. Nemoj! Odakle sad ide da će ti biti Floor Gang? Da što ja uvijek sedim na podu. Ladan betonski! Da li se slažete oko broja dece koje ćete imati? Koliko ti želiš dece? Želim... 5. Slažemo se. Jasno je sve. Kerova! Malih italijanskih hrtova. Svi će biti na podu, a? Da. Aj, ovo kažemo se, slažemo. Slažemo se, da. Kada se ne slažete oko neke teme, kako rešavate taj problem? Ajde, rešimo. Slažemo se da se ne slažemo. Osjećamo se razočarano, ali izbegnemo svađu. Ponekad počnemo se svađamo, posle pokušaja da se složimo. Jel to ima nekog smisla? I na kraju, odmah se odmah svađamo. Evo sad ćemo odmah da rešimo naš problem. Ti spominješ flo... Da li je dobar ladan beton? Pa nije, ja sedim na toplom tepihu. Da li je dobar ladan beton? Nije. Da li je dobar floor gang? Pa ovo je floor. Beton onda bi rekao concrete gang. Ne, ne. Floor gang sedi na ladnom betonu. Sedi se na stolici, sedi se na krevetu, na kauču. Na podu sede... Ja uvijek sedim na podu. Sedi sad na podu. Ajde, probaj da sedneš. Ne, sedem. E, tako izgleda naš rasprava. Ima nekako da se... svađe, malo se volimo i dalje. Usled ima da sediš... How do you find... na srpskom... How do you find Serbian? Ups, ovo nije naš strani kanal. Kako ti se sviđaju njegove navike ili njene navike? Paš slinovac ti viri. Da li voliš njegove navike? Ne! Da li voliš njegove navike? Koreks, to su ti kao čudne stvari. Čudne navike, na primjer kad neko sjeću nokte i baca na pod. To nisam ja. Dobro, odleti mi neki nokat na pod. Kad sečeš, to je normalno ti leta. Dario, nokti imaju krila. A koji su tvoje tako neke male? Pa koji su moji? Gdje su mali kjeru, jako su sadki. Ja to obožavam. Dobro jedno. Cute mi, priznaj da je cute. Mi je jako cute kad ti sediš na podu. Imam ja moju stranu kauča. Da li se osjećaš prijatno, opušteno sa tom osobom, s partnerom? Bro, previše. Slažem se. Ponuđen odgovor, da, ja mogu da otkrijem svoje loše navike i čudne delove sebe. Ja sam inače jako stidim da budem, onako, ja pred Gocom. Šta se stidiš, šta? Znači, ti si milion posto ti, znači, ono, ti nisi takav nikad si sam sa sobom, vrate. Istine, da, lud sam s Gocom. Da li si nekad primijetio nešto kod partnera, zbog čega bi trebalo da raskineš s njim, tako bi ja to. Ja jesam kod tebe. Šta? Ja, čekaj.
Ja sam primijetila kod tebe nešto ne ovaj. Čemu ova dramska pauza? A to montažu. To što nisi floor gang. Bubrezi. Ti voliš da sam ja floor gang. Da li te on ili ona pokušavaju da spriječe da provodiš vrijeme sa drugim ljudima? Ne, znači želim, brate, ono, idi. Ja isto, moj ti što da ide, znači molim ti da ide. Idi, please. Znači, stavili smo kao odgovor, ne, uopšte, mi uživamo i kad nismo zajedno. Ma da, kad dođe Jovana, ja to samo si isključim i spavam, brate. Znači, Jovana ovo zna, brate, Jovana je OG. Znači, Dario, kako dođe Jovana i kad mi nešto pričamo, on se zona, on spava. Ode. On ode s ovog svijeta, lig, brate, nema ga. Ugojili ste se. Jeste? Jeste? Da je vas vaš partner podržao. Ja te podržavam, ja te gojim, brate. To je podržavanje. Ne, ja kad se ugojim, je onda kao, teško mi što se ugojio. Jo, ti ja kažem, ma nema vezi, jedi još, nemoj se osjećati loše. A nikad ne kažeš, a ovo, ja si debel. Pa to je samo mim, to nisam ja rekla. Mim, tamo, daj. Brate, nulu stavi. Bravo. Šta ćemo s time što si ima ugojila? Djubre jedno. Sve se na for. I ovako ću da pričam. Pretposlednje pitanje. Kasniš. Koja je reakcija tvog partnera? Gdje si ti dao sad? Ja nemam reakciju, zašto smo uvek zajedno, brate, nikad ne kasniš. Gdje možeš da kasniš, brate? Da kasniš da izlažiš iz WC-a, jedino to, pošto buš sat vremena, pa ti ja čekam. To jeste, ja volim da budem u WC-a. Onda se penem, brate, šta fali. Što smeješ? Šta je smiješno? Lego si na ruku i polomio si je. Eto, vrati se na prošlo pitanje, stavi minus 15. Nisam rekao da si debel, nego si jak, polomio si mi ruku. Na jak, sa stomakom sam jak. Poslednje pitanje, da li se osjećaš uzbuđeno zbog ove veze? Yes, very much. Koji je tvoj odgovor? Yes, very much. Da, osjećam se. Sa floor gangom. Šta PewDiePie ima što ja nijem? Ima Edgar i Maju. Ima kerove u stanu. Želim da sudam za njega. Želim da sudam za drugog lika. Hvala ljudi što ste gledali ovaj klip. Želim da sudam za drugog lika. Ovo je za montažu. Želim da sudam za drugog lika. Ima dva kera u stanu. Ostavila bi me zbog kerova. Idi. Idi drugom, ja imam svoje drugove. Koje drugove, brate, nemaš? Jaj, triki ćemo da se volim do kraja života. I da imamo šta vam je rezultat. Vas dvoje ste savršeni da budete zajedno. Mislim da bi trebali da pravite planove za venčanje. Izgleda kao da poštujete i cijenite jedno drugo. Očekujemo pozivnicu za venčanje uskoro. U pomoć.